Dobar dan, gurmani, dobrodošli u još jedan video. Danas se nalazimo u još jednoj stranoj državi, ali ovo nije u pitanju područje gdje se priča nemački jezik, već rumunski. Temišvar, Rumunija. Malo ćemo da obiđemo grad i da vidimo da li ima nešto da se jede i da li ima ljudi sa naših prostora, s obzirom da je jako blizu granice sa Srbijom. Već smo vidjeli neke stvari što bi mogli da probamo, a usput ćemo da vidimo i kako je to okićeno ovdje i kako izgleda grad za Novu godinu i Božićne praznike. Ostanite do kraja i pratite nas. Ajmo! Gurmani, zasjeo sam ovdje u restoranu Karađorđe koji se nalazi, znači, pored trga, bukvalno na samom šetalištu. To mi je prvo zapalo za oko. Pitao sam da li mogu da snimam. Gospodin Mladen koji je vlasnik ovoga, znači, stvarno je odmah prihvatio, sve super, samo nažalost ne može da uradi sa mnom intervju pošto je velika gužva. Subota je kad smo ja i moji drugari došli da se malo prošetamo po Temišvaru. Neki drugi put, volio bih ga pitati iskreno kako je došao na ideju. Što se tiče samog restorana, siđe se dole, veliki podrum, mi smo naručili jedno lokalno pivo. Što se tiče menija, uglavnom domaće jela sa nekih prostora Srbije, da tako kažem. Ćevapi, Karađorđeva šnicla, mućkalica koju sam ja poručio, čorbe, ali ima naravno ribe i dezerta. Ostanite do kraja, pogledajte šta smo moji drugari ja poručili i živi bili uz ovo pivo iz Temišvara. Kao što vidite, mućkalica i dalje vri. Drugar je naručio jedan lijep hamburger, slaninica, sir, salatica, sve, a kod drugog gurmana preko puta je punjena vešalica. I kao što vidite, gurman i majica je tu. Dok se moja mućkalica ne ohladi, ukro sam od drugara punjenu vešalicu. Znači, mene interesuje čime je to punjeno, kako to izgleda. Šunka kačkavalj i urolano. Deluje skroz korektno na prvi pogled, što se kaže. Ono što je jako zanimljivo, znači kako stoje slike u meniju, tako smo i dobili sve, bukvalno. Samo što sam ja mislio da ovo manje, a ovo još veće. Au, brate, ostaviš ti bez vešalice. Koliko je sočno meso i sve unutra sočno. Ovo urne bez. Odlično. Trenutno mi je žao što nisam ovo naručio, ali probam mućkalicu pa ću da dam svoj sud. Što se tiče vešalice, odlično. E sad, u mućkalicu ide meso, povrće i ovdje je kao prilog krompir. Da vidimo kako to šmeka. Što se tiče muzike u pozadini, nadam se da se neće puno čuti, pošto je ovo neka naša muzika, naš rad ili tako nešto. Ide pesma Gaz Gaz Brega, a ja Gaz Gaz na jelo. Što se tiče ovog, kako je servirano, stvarno korektno, zamerke nemam. E, da se izborimo do kraja sa ovom mućkalicom. Vidjeli ste da sam već probao. Ima još, znači porcija uopšte nije mala. Čak šta više, dosta obilna. Ja danas jedem bez hleba, tako da mislim da će me zasititi. Jo, koliko moram da grebem, brate. Morat ćemo da naručimo i ovaj dezert što smo vidjeli na slici napolju. Meni to deluje nešto dobro, neke pohvalne knedle, neko testo. Što se tiče mućkalice, vidjeli ste da sam već jeo, ne osjeti se toliko jako povrće, znači paprika ili ne znam šta, totalno blago, totalno lijep sos, meso, bukvalno znači raspada se, evo, raspada se,
Evo, uzet ću i drugo parče, čisto da bude bukvalno ono, znači, evo, pada sa viljuške, evo. I krompir kao prilog, pun pogodak. Ko voli domaće restorane, zato nas i prati. Ko voli naše ljude negde kad ode, otputuje, zato nas i prati. Ovo je još jedan lokal gde ima, po meni, jako dobra domaća hrana. Što se tiče ćevapa, pljeskavice, tih stvari, ja nisam probao. Ja sam probao samo punjenu vešalicu, mogu reći da je jako sočna i ukusna. Što se tiče mućkalice, topla preporuka. Sve to, naravno, kad se zalije ovim domaćim pivom iz Temišvara, puca. Hoću da poručim dezert. Što se tiče dezerta, imamo knedle sa svime. Evo ga, cheesecake, Raffaello, bukvalno Ferrero Rocher, ali šta je zanimljivo, ove knedle imaju i slane knedle. Ovo još uvijek nisam do sada jeo, bolognese, pizza, quattro formaggi, carbonara, knedla. Ne znam da li da uzmem još jednu knedlu, razmisliću, ali mislim da ću jednu slanu, jednu slatku. Tako da nastavljam sa mućkalicom, poručujemo knedle. Šta sam hteo reći? Po mom mišljenju, porcija mućkalice je dovoljna. Sve je izuzetno lepo spremljeno. Restoran se konstantno puni, prazni, puni, prazni. I malo je muzika glasnija, što na meni ne odgovara, ali naravno ljudima koji dođu da jedu odgovara to u potpunosti. To bi bilo to. Do dezerta se odjavljujem i javljam se kad se napijem. Živet. Za kraj knedle kao dezert, ali ja sam morao da uzmem i slanu knedlu, jer me jako interesovalo kako to izgleda. Ovo je karbonara slana knedla. Znači, unutra slaninica, krem sir, napolju je kačkavalj takođe. Ovo, ovako neku slanu knedlu do sad nisam probao, ali za sve postoji prvi put. Baš je puna sira. Od slaninice. Eto jedna nova ideja za slane knedle. Generalno ova knedla izađe negde oko 3 eura. Što je skroz i okej. Znači, slana ili slatka. Carbonara knedla. Skroz korektno. Ali, ono što me najviše interesuje jeste Raffaello. A uzeli su naravno jednu još pored Raffaella. Evo kako Raffaello izgleda. Unutra i mali badem ispao. Pored ove Raffaello knedle uzeli smo jednu cheesecake sa čokoladom knedlu. A za početak probamo Raffaello. Sve je isto testo, samo je ova slatka. I lepša mi je slatka. Puno kokosa. Knedla odlična priča. Raffaello broj 1. Dragi rumani, 282 rumunska leja je bilo račun, što bi bilo u prevodu 56 eura. Tri glavna jela, tri knedle, znači kao dezerta smo, jedan bio slani dezert, četiri piva, jedan sok, mislim da je to, znači 56 eura, platili smo leji rumunske pare, što najbitnije,
ne možete da ih pocepate koliko god se trudili, e, to su pareva. Evo, ne ide. Tako da to je to, idemo dalje i jedemo i dalje, ostanite uz nas. Božićni market u Nemačkoj ste videli što se tiče hrane, kobasica i svega. Sada gledamo kako to izgleda u Rumuniji na Božićnom marketu. Ja sam prošao jedan krug, oduševio se, a vi me pratite i vidite šta se ovde nudi. Male krofnice dobro izgledaju, 30 lea. Su ove veća porcija, 20 manja, 20 podeljeno na 5, znači 4 euro otprilike. Gore, dole, koji euro. Vidi se gužva, gde se nešto dimi. Ovo, brate, ja generalno mislim da je ovo meso. Evo, žena priča našim jezikom. Nema, koja je Rumunija? A, pogledaj sad ovo. Pasulj, sarma, gulaš. Nema, brati, sve na nivou. Sad ja ne znam kako se kaže pasulj, brati. Sarmale je valjda sarma, a? To je 5 lea. Porculiju 12. Ja ne znam kako se kaže pasulj, rekao bi vam koja je cena. Domaća sarma, domaća. E, to je hrana na Božićnom marketu. Ajmo lagano dalje. Ve, čvarci. Šunka, slanina. Ana Bekuta peva. Hoće li momci? Ne znaju ovi naški. Samo slušaj ono Bekutu. Vidi je, brate, kako se, kako cvrče. Baš cvrče ko baja, a? Ajmo. Evo ga, brate, domaći proizvodi. Šunke. Kobasice. Znači kazan kao u stara vremena, vino i sve ostalo. A pogledajte koliki je hleb. Znači hleb da se najedeš da ti ne bude dobro. To moj drugar Miloš, on sada vidi, on bi samo hleb voleo da jede. Hleba, mesa. Nastavljamo krompirići, čurosi, onih što sam jeo u Španiji, kolačići. Generalno ja mislim da je ovo prava hrana za ovako vreme, znači kuvano vino, rakija, malo mesnatih proizvoda. Jako sam se preveo restoranu, kao što ste videli, ne mogu ništa trenutno testiram, možda kasnije, sad sledi jak shopping, pa onda polako vožnja kući. Drago mi je da ste bili u ovom videu uz mene, ostanite uz naš kanal, Miloš i ja obilazimo sve i budite uz Balkanske gurmane, veliki pozdrav!